Prvo pitao si dobro, kako si? Odlično sam. Kako moram? Držim se, ne dam se, idemo do kraja. To je to. I sve što moglo se desi, možda i proživjela i za brži, kraći period nekako. Ja mislim da... Šta posle ovog može da mi se meni desi da ja ne proživim, realno? Da. Pa ja mislim da je ovo definitivno moja životna škola. Stvarno jeste. Da mi je neko rekao da će biti ovako. I uvoliko teško, ali isto vreme i lepo i zanimljivo i nešto što... Sva osjećanja kao posle. Naravno, sva osjećanja u jednoj, bukvalno, u jednoj kutiji, kako već mogu da nazovem. Ja mislim da posle ovog ću biti toliko jaka i da neće moći ništa apsolutno da me spusti. Bukvalno. Kakvi si odnosimo sa Minom? Vas dve ste drugarice, ali tako? Pa da, mi smo, znali smo se spolja nešto malo. Ovdje smo se baš onako zbližile. Ona je pritom izašla, vratila se. Ona je s mojom drugaricom s polja postala jako bliska. Čak mi se čuli, mislim, i s mamom to mi je bila rekla. Okej smo, dobro smo drugarice, ali nismo sad nešto ono... Mislim, meni, iskreno ti kažem, ovdje ima možda jednog prijatelja pored svoje. A koga doživljaš kao prijatelja? Pa Jovanu. Jovana mi je, eto, s polja isto se poznajemo. Ona je stvarno bila tu za mene dosta puta. Mogu da je nazovem prijateljem. Mada, opet ti kažem, prijatelj je jako teška reč i za to treba neko da poznaš godinama, s nekim da proživiš mnogo toga da bi mogu da nazoveš prijateljem. Tako da... Ali već kad smo ovde, ono, nju znam najviše, mogla bih nju eto da izvojim kao neko ko mi je prijatelj. Dobro, pomenuo sam Minu. Šta ti misliš o tome što se tako brzo pomiraš s Jacksonom? Pa, ja Mini ne mogu da zamerim ništa. Mina je jedna, po meni, još uvek neiskusna mlada devojka koja ima 17 godina. Ja sam imala 17 godina, ne znam kako sam se ja ponašala. Ja ni sad nisam dovoljno nešto zrela i iskusna. Ona se zaljubila u Nemanju, Jacksona, još onda kada je bila prvi put, to se videlo. Ona je pokazala sve što je mogla da pokaže, sve svoje emocije prema njemu. Otvorila se. 100 puta je tu bilo i užasnih i svađa i vređanja. Ona je prelazila preko toga, tako da po tome se vidi da će uvek će biti tako, uvek će da se vraća njemu, uvek će da bude sa njim, zato što ona je po meni jako naivna i još uvek nezrela i treba da prođe mnogo toga da bi shvatila šta je dobro za nju, šta nije. Pokušaj pomirenja s Teodorom ili zbližavanja, i da li je uspelo to? Pa znaš kako, Teodora i ja nikada nećemo biti bliski kao što smo bila na početku. To je definitivno jer se tu mnogo toga izdešavalo i bilo je tu dosta i uvreda i izdaje i svašta nešto. Ali s obzirom na to kako smo bila do nekih premena mjesec, dva, sad smo super, stvarno komuniciramo. Tako pomožemo na drugoj oko oblačenja, oko, ne znam, pozajemljujem na drugu hranu i tako dalje, tako dalje. I znači mi to zato što je Teodora stvarno jedna od boljih osoba u toj kući i znam da mogu da se oslonim na nju i bila je uz mene kad mi je bilo najteže, kad je bio početak sa Slobom i sve to, onaj haos koji je bio. Ona je bila tu jedina za mene i tešila me i bila mi je stvarno podrška, tako da to ja nikad neću moći da se zove. Ali kad pogledaš šta se sve izdešalo tad i šta su jedni drugi ljudima radili, jedni drugima ovde i to sve... Da, to je najmanje, bukvalno što mogu da se desi. Možda ti sad kad pogledaš i sa Teodorom, možda sve to i nije bilo toliko strašno s ove distancije. Zato ti kažem, kada pogledam šta su mi svi neki drugi ljudi sve rekli i kakve uvrede uputili i kakve su svađe bile, ona je bukvalno mala beba. Isto tako, ja mislim da je s njene strane, s obzirom na to da sam ja bila ta koja je to izdala neku njenu tajnu. Znači ste među prvima zapravo i krenuli u suku, kad je još sve to bilo sveže. To su i bili prvi, pa ste vjerojatno tako doživljavali u tom trenutku. Da, mi smo bile toliko bliske, bukvalno preko noći se kao dva najveća neprijatelja smo bile. Što je jako tužno, ali valjda je to moralo da se desi da bi mi shvatila ovdje neke stvari. Da. Primetno je da si se otvorila prema Kije, što se tiče Kije. Da više ne ćutiš, da govoriš šta misliš, da nećeš ništa prećutiš. Šta se dogodilo? Pa dogodilo se to da sam po stoti put u životu ispala ja naivna i glupa, mogu da to tako kažem. Majka mi je bila ovdje za Novu godinu, ona mi je ona koja mi najbolje želi, koja je uvek u pravu rekla: Lunči, molim te, skloni se, to je totalno neiskreno, to vaše druženje, napolju si, smeju ti se ljudi, nemoj to da radiš, drži se Slobe, odvojite se te cele priče, imate korektan odnos, čao, čao, kako si, ali nema potrebe za druženjem, pričanjem, savjetovanjem i tako dalje, tako dalje.
Ja sam i tada to kao rekla važi, međutim i posle toga sam što počela sa mnom komuniciram, shvatila sam jednostavno da devojka nije iskrena, da se folira, da prema meni je jako, jako ispala onako, kažem, nefer sad to. Jednostavno nije onako kako sam ja mislila da je. Pošto s moje strane je bilo stvarno iskreno, ja sam stvarno željela sa njom od početka da imam taj neki normalni odnos, prvenstveno zbog slove. Ja znam da to njemu znači, da je njemu dodatni stres da se nas još svađamo, da se mi to nešto odmeravamo, gledamo. Njemu je, verujem, i do ovde njegovih problema u glavi, još mu to fali. Zbog njega sam željela da spustim tu loptu, da budemo nas koliko toliko normalne, da bi njemu bilo lakše. I zbog sebe, jer stvarno sam mislila da je on okej, da mogu s njom da pričam, svema nemam potrebu da se su nešto mi sad nešto gledamo, jer ona, koliko ja znam, nema emocije prema njemu, on prema njoj nema, to je gotova priča, to je sve već završeno. Međutim, pogrešila sam. Jednostavno, smatram da se folira, smatram da tu ima mnogo toga što ona neće još uvijek iznese. Smatram da još uvijek voli s tobu. Što misliš? Pa voli ga, jednostavno vidi se, ja sam žena, ja znam kad ja nekog volim, kako se ponašam, kako ga gledam, kako pričam o njemu, kako sam u njegovoj blizini, sve to ima, ja vidim to, ja nisam to. Možda on ne vidi, jer on je muškarac, muškarci vi to malo drugačije gledate, ali jednostavno žena koja nema emocije se ne ponaša tako. Znači, cijela ova priča, ajde, i onaj Filip i to, ti misliš da to ništa nema veze? Ne, ja mislim da to je bila samo neka priča u prolazu. Koja je bila, je prošla, je kao da se ništa nije desilo, opet se vratilo na slobu. Tako da mislim da to apsolutno ne dajem to nikako značaj. Misliš da se opet vratilo to njeno ponašanje prema slobi? Pa ne, opet se vratilo, opet je bilo pitanje novina, opet je bilo slobe i kije. Opet je vraćena lopta na to, na tu priču, na taj brak, na da li se vole, da se ne vole, uspomene i tako dalje, tako dalje. Više se Filip ne pominje, tako da to je to. Ti to teško ponosiš, ali nekad se zaplačeš kao sinoć. Da. Zato što, ne zbog, nije to ljubomora, veruj mi da nije. Ja sam se tekako ubedila sebe da nas dvoje ne može apsolutno ništa da razdvoji. Znači, kad nas nije razdvojila ona kada je ušla ovde, kada je to bilo sve još sveže, kada je to počelo, kad nas tad nije razdvojilo, bilo je jako teško, veruj mi, da se sve to prebrodi, da se to balansira, sve to naši odnosi, neće ni sada. Tako da nije to zbog toga. To je jednostavno neka moja nemoć. I neka moja ono više umorna sam odrasla 6 mjeseci, psihički sam malo i ja počela da se gubim, nedostaje mi porodica, poželjala sam svoj život, svoju kuću. Sa njim sam ovde, on mi je sve ovde, bukvalno on je sad moj bog i kad nešto s njim nije kako treba i odmah se tu gubim, odmah krećem da padam u depresiju, loše mi je, psihički sam totalno nestabilna. I zato sam, mislim, da je to zaplakala, jer sam nemoćna da objasnim ljudima šta se tu stvari dešava, jer se, verujem, i ne vidi sve, kao što misle da se sve vidi. Jer kada se oboje, ja legnem u naš krevet uveče, ja mislim da se dosta toga i ne čuje šta mi pričamo. Verujem i da je to. A o čemu tad najčešće pričate? Pa najviše pričamo iskreno o našoj budućnosti. Kako će... Sada ništa nije promenilo. Ili je samo ojačalo? Između nas dvoje? Da, da, o vašim planima u budućnosti pričali smo. Ojačalo, verujem, i svaki dan je sve jače i jače. Svaki dan sam sve više sigurnija da je on muškarac kojim ću sigurno imati veliku budućnost. Hvala ti. Lepe reči. Hvala ti. Hvala ti, Luna. Čuli ste Lunu. Vraćamo se u studio. Hvala ti. Hvala ti.